gde smo ono stali? Ti su drži. Smo se dogovorili da ćemo da napravimo svadbu koja će da se pamti. Splav, to kad se bude ženio po estradi, pizdati mater. Neću krem, bre, to mi je pederska boja, bre. Menit ćemo tu usranu boju u tegit. Aje. Ćemo prijavim Ilici. Ostavite bolestnici! Ej, sve okej! Federija, pa što se ne biješ sa nekim normalnim, pa da mi bude čast da te vadim iz zatvora? Ne bi da porazgovaram s vama nas. Štitimo vas, bolesnike! Pa to su kriminalci. Sam vaše verenice za sam mog partnera. Mislim da je fair pogodno. Ako se sazna što radimo... Hulju će da nam pomere! Molim te, pozovi par tvojih ljudi, neka 24 sata budu ispred kuće. Štitiš pederčin? Bolesniki? Nemam koga, moji neće da čuvaju. Posle pevaljki, ratnih profitera, srpski heroj, lim, čuva, peder. Probat ću da napravim ekipu van Beograda. Te sad čekam ja u kolima. Pa ja. Osoblje! Krvavu ti nedelju jebem stopa četička. Pa gde si, pičko ustaška? A ti, gdje si ti ratova? A nisam stigao zbog škole da se uključim. Šteta. A dobro, bit će još prilike. Analni jarani, a? Čmar vos! Ljudi, imate dalje zbog... Omršo, pičko! Limun! Ne može nam niko ništa, znači smo sudbine. Daj, opet čekate na to, a? Limun! Miško! Ajme, sad ću se poljubiti. Podelit ćemo se u parove. Budi strašan, da! Mirko! Jebi se, čave. Sad bi mogli da te karam. Pa si prešao u rizičnu grupu. Jel misliš da će to bude opasno? Aj, cela guža oko 20 balerine. Sutra ćeš da se prošetaš gradom kao pravi peder. Ljubi, ljubi, pederom!